Znam ti, kad sam bio dijete na juče, pomislim, mnogo sam se uplašao, kad ona ništa, za čas. A priča mi babo, kad se ga sunetili da je bežao po avli od Mustafe, viče, Mustafa grio britvu na vatru. Ah, naježi se, pa to bre, nije sunet, nego masakr. A ja za tegu Mercedesa izbacio glavu, a viče mi sestra, spusti tu glavu di za glavi, a prije mi tepa Maki i Demek, a ja se zovem Emir. Nego da vam pričam, imam problem, moram nekako da uštekam ove pare, a bika mi pravo sumljiva, donosi Demek neku kutiju i viče, zlato bikino, nemo pare su prljave, nemo hi po rukama, snašla sam se ja odmah. I koliko dimo. E sad da vidim šta da kupim. Prvo ću da kupim drugove, da im vičem topli kod sabita, a onda moju devojku Sipku. A ono biciklo što imam ću da poklonim, da se osevapim. Šta će mi, nisam više mali, a hoću da postanem političar. Tu se kaže, moje babo kreću velike pare. A majko moje ću pravo da iznenadim. Kazat ću je da zovne Studio Arč. Pa kad budemo pravili bankete, da mi stave balone na ulaz, da me folklor vuče na kočije, pa malo vatre okolo. A za vatromet, pravo da vam kažem, se razmišljam, što mi to više za novu godinu. E ako budu mogli neku čokoladnu fontanu, a čuo sam da ti izađa mogu sve da naprave, pa neka se vama potrude za tu čokoladnu fontanu, da ja i drugovi umačemo. Evo, ne mogu sebe da prepoznam, imam ću šmekjeru. Ah, što je lijepo kad si glavni. Odo sad igram futbol, prošlo je 2 dana od suneta. Oni misle ja ne smijem, a ne znaju da sam ja mahnit. Aj, vidimo se, odo.